Obožavani braći i sestre, evo današnje evanđelje nam kazuje zašto treba da postimo. Danas skoro ceo svijet i ne misli o tome. A jedan jedini lek protiv đavola, jedno jedino oružje kojim se Satana pobeđuje, vera, molitva i post. Zašto vera? Ali vera ne može postojati bez molitve. Molitva hrani veru, a vera jača od molitve. Nemaš li vere? Onda nemaš li molitve. Evo kako je jedan čovjek doveo svoga sina u kom je bio Satana. I kaže, ako što možeš pomoći. Prvo je doveo kod apostola. Apostoli nisu to učinili. Nisu dobili. Zato da bi se nama objavilo, to bi se manje znalo. A ovako apostoli nisu mogli, pa oni pitaju, sve što mi nismo mogli da isteramo Satana. On kaže, ovaj rod, to je Satana, se izgoni, moli to mi posao. Kad bi đavo htio da se moli, on bi postao ponovo anđeo, bio bi sa Bogom. I svaki čovjek koji se Bogu ne moli, koji se i ne prekrsti kad legne, on se pod ruku uhvatio sa Satanom. On je širom otvorio vrata Satani da rovari po njegove duši. Molitva je potrebnija od vode, od hleba. Kako? Voda i hleb hrane nam telo. A dušu ne može. Čovjek koji se samo hrani vodom i hlebom, a ne moli se Bogu, to je veš. On je bezglavi. Nijedan od svetitelja nije mogao da nasledi carstvo nebesko bez vere, molitve i posta. Mi kad čujemo nekog da kaže da je siguran lek bilo trava neka, bilo neki lekar koji specijalno leči, mi ne pitamo koliko je daleko. Mi ne pitamo koliko košta. Da bi se izlečili. Dokle? Dokle ponovo ne ide bolest i smrti nas. A zašto mi ne bi uzeli lek? Sve lek? To crkva naređuje. To je Gospod kazao. Gospod je prvo uzeo. On nije imao potrebe da posti. Ali on je nama pokazao taj put. On kaže, ja sam put. Istini život. Za mnom, ko ide, ide u raj. Neće li ko za mnom, ide za onim nečestivim. Kad je on imao potrebe i kad je on htio da posti 40 dana bez ničega, kako bi ne bi postili? Čovjek je veoma slab. Bez molitve, posta i vere. Čovjek treba da veruje. A kad veruje, da li to košta koliko da čovjek veruje? Ništa. Normalan čovjek koji ne, kome ne fali cijelo namještaj, ne treba mu ubeđivanje da postoji Bog. Samo neka pogleda gore i sa strane, vidjet će da zaista postoji stvoritelj. Neka pogledne kako jedno dete se od majke rađa, od jedne ćelije. Pa polako je jedna po jedna ćelija i kako se dete rađa. To majka ne može da usmeri i ne zna ništa kako se tamo dešava. A kako li tek mi da ne uzmemo lek za dušu našu? Čovjek bez glave, to je leš, to nije čovjek. Jer kad neko umre ne kaže neko se rodio čovjeka, nego leš ostatak. Ništa. Tako je svaki čovjek bez vere, molitve i posta, obezglavljen. Neš. Molim vas, mi ne treba da se sa sobom šalimo, mi ne treba da sebe zanemarimo, ako sebe volimo, budimo ljubazni prema sebi, da idemo za Bogom da bi otišli u carstvo nebesko. Bez vere, posta i molitve,
Nemoguće je carstvo Božje naslijediti. Nemoguće je pobediti neprijatelja. Bez vere, molitve i posta. Kod čovjeka je prisutno sve satansko. Čovjek koji se dobro najde i napije. Šta on dalje radi? Sve dalje ide bliže satani i sve više otvara vrata sva satani. Zašto su sveti oci toliko postili? Nemoguće je pobediti satanu bez molitve i posta. A ko nam je najveći neprijatelj? Na ovome svetu najveći je neprijatelj satana, koji nas nimalo ne žali, koji bi uništio ceo svet, samo kad bi mogao jednim noktom. Ceo bi se uništio. Zašto? Zna satana da čovjek koji Bogu služi, otići će na njegovo mesto u raju gdje je on bio. Onaj čovjek koji je bio kod cara, pa ga car istera nekom krivicom, on će svud da se ruga caru i da ga kleveta kako tamo ne valja. I satan je to mnogo krivo. Kako jedan čovjek niže biće da on nasledi raj? Svim silama se on trudi da čovjeku ne da da Bogu služi. Ali mi kad imamo oružje, kad imamo pobedu, mi smo krivi ako mi to oružje ne uzimamo. Mi smo krivi ako ne postimo. Mi smo krivi ako se Bogu ne molimo. Šta misliš ti, gdje li je tu na svome mestu da čovjek provede kod televizora jedan sat, pa ako ima nešto interesantno još i više, pa neke vazdan tamo, ja to ne znam ni kako mu se zove, neke vazdan za animacije, ukaže to da slušam večeras i stan dok ne traje ta serija. Da. A da li on ima seriju u sebi kad se on Bogu moli? Da li on kad oslobodio dušu od svih napadača njenih? Nije. Onda će on Bogu strašno odgovarati. Gle, on je slušao i sedeo sat pa i dva, pa čak mnogi nažalost ustaju i ne ustaju, nisu još ne legli posle ponoći i gledaju te bezobrazne filmove. I to mu je zadovoljstvo. Kome služi? Satanu. Gde će li ide? Sa satanom upakao. Nemate svake raje. Ti si slobodno biće. Ali ti umeš da razlikuješ šta valja šta ne. Nećeš li to da razlikuješ? Ne ideš li za dobrim? Znaj da nasleduješ. Rak. Kao što mi svi želimo da budemo zdravi, treba još pre da želimo da nam bude zdrava duša. Da otkačimo sve što se zakačinje za dušu, sve ono što prelja dušu, sve ono što je čini nesposobnom, sve ono što odvaja dušu od Boga. A čovjek, ako se odvoji od vazduha, umire. Ako se duša odvoji od Boga, također prestaje da živi za Boga. Samo živi za satanu. To je pokretanje da mes. Dragi moji, da ne bi bili mi takvi, budimo ljubazni prema sebi, imajmo ljubavi prema sebi, da Bogu služimo ovo kratko i malo vreme. I da čovjek 100 godina živi, i to prođe. Ali onome svetu neće nikad proći, koliko čovjek živi na onome svetu, ako stekne carstvo mraka, pa neće satana da ga tam poštije, da kaže ti si meni služio, dođi da uživaš. Nema ni on uživanje. Iza njega sledi vatra, iza njega sledi muka. On će te voditi gde i on ide. Gle kako je on, kako piše u svetim knjigama, kako je jedan htio da uzme jednu devojku, sluga, da uzme carevu ćerku. A kaže satana, pita on satanu, oću da mi pomogneš, oću. Ali pod jednim uslovom, da mi potpišeš da ćeš sa mnom da budeš upakao. Oću. Potpisao je on satani da će da bude s njim upakao, samo da mu tu devojku učini. I devojka kaže ocu, pa čeri, pa da za slugu da ideš. Kaže, ako ne daš kada će se ubije. Hoće biti, neće biti. I ode ona sa njega. Ali kad ona vidi da on u crkvu ne ide, on se ne pričeće. I se mene prevario, kaže. I on je najzad rekao da je potpisao. Tako da su se molili svetog Vasilija Velikog. On se molio mnogo da mu Bog to oprosti. Ali kada šta ćemo, ono ne može da vratimo. Kada si potpisao, to on metu u džep.
On će ti kaže, potpisa se da će biti sa mnom paku, vam, potpis. I toliko se molio sveti Vasilije da je najzad Satana morao da ostavi ono što je onaj potpisao na stolu. Kolika je Božja milost, dobrovoljno potpisao da bi uzeo tu devojku da bude paku sa Satanom. Nemoj da budemo mi dobrovoljci za Satanu. Nemoj da mu činimo uslugu ono što nas on goni, nego budimo ljubavljeni prema sebi da Bogu služimo, da bi sa njim živjeli u Carstvu nebeskom. Slavo ti, Hriste.